nije dovoljno samo posmatrati. Ponekad se treba i preći most. A sa druge strane mosta, pogled na nebo je mnogo širi. Otkrivamo laganu upotrebu sistema. Da, ovako prirodno nastaju oblaci. Naravno da je prirodno. Pa zar sumnjate? Jedino nije prirodno ono što i ne vidite. Čika Tesla bi vam to lako objasnio. Ali kako je trenutno sprečen, zaključujemo da je to samo fatamorgana. Mada fatamorgana ne znači da nešto ne postoji, već se samo nalazi na drugom mestu. Zato se vraćamo u realnost.